Nije malo masno, nek je dosta masno. Kaj, to je za ona, a? A? Da, dosta je strma staza. Vidiš kak ima ovo, nekdo hvatiš brzine. Da, i samo ideš, da. Može? Može. To ti stavi već na kraju. Kaj? Samoborsko, a? To je to, ne? Nije zajebano. Tehnika. Znači staza, ne znamo, idemo probati. Niđu sam uzeo za voziča, a frajer pojma nema kam ide. Pazi granje! Bok! Bok! Kako si mi granu uhitio, Kako si mi granu uhitio?
Na kamerici ovo sigurno neće izgledati strmo. A u realnosti je na nož. Kako se ova zove? Kaj smo rekli, Niđo? Varsla. Ajmo na Varslu. Varsla number 2. Malo klizavo, a? Tu sam. Da, ovo je u najgorem stanju ikad. Da mora čistiti. Da mu došli počistiti svi skup, ne?